radite to? Ovo ide u vlog, ja radim. Ovo ti jebote. Na meni pali svi. Imate tuče isto hodili. Brucer ne. To ispipa na vrat. Pa kad se vrnemo vraćamo. Lome je ruke od rođaka objašnjava. Šta on objašnjava? Pa... Sad ruke mu od rođaka objašnjava. On se misli, šta se ja sad treba reći ovdje? Da ruke. Vesla ali vesla. Veslo ti ne veslo rođa mi potane su. Vidiš, šta rukama maše? Brate! Sad prodati iznad tebe! Odaš ti na... Bio ovdje, vrati! Gledaj moji braći! Moji ahbaba! Čekaj, zlate! A rič nije! Stockholm, Schweden, Arke. Jag älskar fitta, meine Brutta. Jag vill knulla. Du älskar kuk. Jag älskar fitta. Alla si bacio! Var är du? Sve skakavca rođe. Znaš što otpakovat ti? Ne dođe, ne dođe, jedna okla pepna. Ne dam, hoće onda ti tam. Dede je pipni. Znaš što koristi? Nemoj to, Boga, ne. Hajde, Bog te maža. Valja učiram bit gore, ba sad ću ja spržit gore, valja svi. Sine, ne pržim ništa, vid kesti. Da ne bi u deliću doli završili. Bola, nema ti nikakvog to efekta koliko vidim. Nije, treba imat blitz bola, ne možeš ti s ovim brisat bola. Kak će ovako mladi u kući? Ne mogu Ne može, daj mi ne smije ovaj reći nije... Ne smije još reći. Ne smije ovaj ništa reći ono islamsko, da. Vidi, Emira što je iskusan. Emir stalno briši stakla. Rad nešto, umri, a da. 10 kila da ne gusti. Ajde, Čile. Umri, ja. Šta radiš? Znaš, to rođo, to. Jesu ga fiksnu? Možeš ti to s golfom. Od svih mogućnosti golfa jedina može do Moščance doći. See you. Šta je Mir zimao? Ne gledaj koga ste vidjeti pokusti. Pa da ne vidimo sigurno mistralnom zadu. Zna koma kurube, Ti kad bismo krenuli u kakanj, to će ga se sjeća. Ide dizel, bre, alo. Bomba! Bomba, puf! 24 sata, radio, televizija Bosne i Hercegovine. Pušćajte nešto. Jo, Alvin, ovo je radosno. Valja nam ustati za 5 sati. Odakle si lepotice, pokloni mi belo lice, ubrzaj mi srcu